dodaju. Među tom ekipom koja je uhapšena bio je naš veliki čuveni srpski političar Petar Stambolić, koji nije mogao to sebi da dozvoli taj luksuz da dobije batine i da bude ubijen za slobodu svoje zemlje, nego je lepo pristao da radi kao agent Gestapoa i Abvera u Beogradu. On je stric Ivana Stambolića. Ne, nije ništa u rodu. Nisu u rodu. Ne. Pristao da radi. I otpevao je mnoge ljude koji su stradali, te njihove partijske organizacije i tako dalje. I šta se dešava? Dođu ti OZN-ovci Titu i kažu, evo, konkretni dokazi, imaju papire, sve ljudi iz Abvera i Gestapoa na saslušanju priznali ovim. Kaže Tito, ne, takav mi treba. Uzeo je te papire, stavio u svoju fioku i rekao je, takav mi treba da bi rasturao Srbiju. Pa šta je bilo? 66. Brionski plenum. Srpsko rukovodstvo ćuti. Je li tako? Pa 71. godine maspokret. Srpsko rukovodstvo ćuti. Iz maspokreta proizilazi ustavni amandmani 71. Pa Raduša, pa 20. oktobri, pa Beogradska železnička stanica, pa glavna pošta, pa 74. ustav. Srpsko rukovodstvo ćuti. Razbija se Srbija na 3 dela. Srpsko rukovodstvo ćuti na čelu sa Petrom Stambolićem. Kaže, ali nema veze, mi dalje svi živimo u jednoj državi. Aha, super, da. Što Francuska, Nemačka su rešili prvo svoje nacionalno pitanje, Italija, pa su ušli u jedinstvenu državu. Prvo su sve te zemlje Evropske unije su rešile svoje nacionalno pitanje, je li tako? Prvo su povukle svoje granice. Nacionalne granice. Prvo su rešili nacionalno pitanje, povukli nacionalne granice, onda su ušli u Evropsku uniju. A mi smo prvo pravili zajedničke države, pa onda smo rešili... Pa onda rešavali nacionalno pitanje, koje nikad nismo rešili. Ali išlo se samo na to da se srpski korpus nacionalni što više uništi. Uvođenjem pojma Srbijanac, Makedonac, Crnogorac, Musliman kao nacija. Gde postoji Musliman kao nacija? Nigde. Postoji muslimanska veroispovest, je li tako? A postoje Arapi, Turci, Iranci, Iračani i tako dalje. To su nacije. A ne može musliman biti nacija. Pa u Turskoj ko žive? Žive Turci muslimani, je li tako? Turci su muslimanske veroispovesti ljudi. Turci. A kod nas je bio musliman nacionalna pripadnost, kaže musliman. I to velikim slovom musliman piše. A sad su bošnjaci neki. Ne možemo mi da se opametimo. Beograd i dalje baštini komunističko nasleđe i te komunističke floskule preko raznih medija, preko nevladinih organizacija i tako dalje i tako dalje. Preko raznih književnika, nazovi književnika, kritičara, baštine i dalje tu komunističku ideologiju i pljuju po svojoj tradiciji i tako dalje i tako dalje. Pljuju po svojoj tradiciji. Vređajući naš narod, vređajući naše velike srpske književnike, umetnike i tako dalje. Ismevajući Vuka Karadžića da je osakatio naše pismo i tako dalje i tako dalje. Time se mi bavimo.